opštinski štab za vanredne situacije i okružni štab su stalno u zasedanju i ono što je dobro i na sreću Pirota, eto, velike kiše su nas na neki način zaobišle, a ja bi se svakako i zahvalio našim sugrađanima koji su iz ranijeg perioda shvatili naš apel da ne bacaju otpad i đubre u kanale koji su prethodnih godina napravili veliki problem, i to je jedna stvar koja je dobra, a druga stvar koja je dobra jeste da smo mi 2012. godine, 2013. očistili sve kanale koji su vršili, koji su na neki način plavili okolinu, to je ovaj Rogoz kanal prema Barije Čifliku i nekoliko kanala u polju, tako da je situacija za sada u Pirotu dobra. Koliko imamo najavu, neće biti obilnih padavina i ja sam siguran da, eto, ova elementarna nepogoda će svakako zaobići Pirot.